svečasna ikona Tvoja Trojeručice, nju obitelj hilandarska pobožno primivši kao božestveni dar sa visine, Tebe slavi Vladičicu i umilohu. Od 2007. godine pa sve do danas, svake godine se održava krsni hod od Beograda pa do Kosmeta, Gazimestana za Vidovdan. U krsnom hodu obiđemo oko 30 svetinja. Hodočasnici su braća i sestre koji na ovaj način žele da sačuvaju pravoslavnu tradiciju našeg srpskog naroda. Hodočašće se odvija u postu, molitvi i u trudoljublju do naše svete zemlje gde se pričešćujemo na Vidovdan u Gračanici. Hodočašće ili litija je po značenju hod sa verskim motivom po svetinjama. U periodu pre Drugog svetskog rata najviše krsnih hodova se odvijalo u Rusiji kao i u Srbiji. Prvi krsni hod u Srbiji posle Drugog svetskog rata krenuo je 2007. godine ispred Hrama Svetog Save pod sloganom Srpska sloga, a po blagoslovu njegove svetosti patrijarha srpskog gospodina Pavla. Krsni hod je upaljena sveća koju nosimo kroz celu Srbiju do svete zemlje, u molitvi da ta sveća nekog ogreje, nekom izoštri sliku našeg svetog Kosmeta i na kraju upali još sveća koje će obasjati naš sveti Kosmet. Krsni hod je blagodatan za zemlju kojom prolazimo i ljude koje srećemo. Krsni hod je vera, ljubav i nada. Gde veru nosimo u srcima, ljubav je pokretač krsnog hoda, a nada u Gospoda da sačuva naš sveti Kosmet. Liberté, fraternité, égalité, francuska revolucija, sloboda, bratstvo i jednakost. A stvorile su, kaže, presite, neste i gladne, mnogopravne, malopravne i bespravne. Prava revolucija jeste Hristova revolucija uma, srca, duše. Naučite sve na krsteći, učeći u ime Otca, Sina i Svetoga Duha. I evo, kaže, ja sam s vama uvek u sve dane do svršetka veka. Dakle, Matejevo evanđelje tako se završava, 28. glava, 19. i 20. stih. Da je Bog uvek prisutan kao vazduh. Ne vidimo ga, ali je tu. I 12. je prava revolucija božanska, da su svi ljudi braća, dišu isti vazduh, greju se istim suncem, žive na zemlji, kreću se, imaju porodice, familije ili žive kao monasi ili kao samci. Hristom krenuli su svi apostoli, 12, širi krug 70, slovenska braća Ćirilo i Metodije, krstitelji, prosvetitelji svih Slovena. Zamislite, iz dalekog Carigrada da su oni stigli do Moravske, 1000 kilometara su prešli karavanima idući, gde danas čovjek kad ide zamori se vozom ili autom, ili možda i čak i avionom, da su oni stigli i krstili slovenske narode, među njima i Slovene Srbe. I tu veruje Sveti Sava učvrstio i pravoslavlje, i ćirilicu, i veru, i tradiciju. Ima da se opredelio. Sveti Sava se opredelio za Hrista. Hristos je sunce, svetlost. I kaže se lepo 14. glava, 6. glava, 14. stih kod Jovana apostola, ja sam put, istina i život. Van tog puta je bespuća. Van te istine imaju ove pomenute istine, patlačka, istorijska, hemijska, ali te istine ne spasavaju. Jedino je Hristos, sunce, svetlost koji spasava rod ljudski.
Nikolaj, kod god su Srbi hodili, pa su s Bogom, s molitvom hodili, uvek su se Bogu molili i s pesmom se vraćali. Kad su s puta bez molitve išli, oni su s puta skretali, pa su dugo lutali i gorko su plakali. Što su god, kaže, tvorili, pa se Bogu molili, sve su s pesmom činili, pa se s pesmom Bogu vraćali. Kad su bez Boga, naš narod kaže preko praga, bez Boga tvorili, sve su naopako radili, gorko su plakali, glave su lupali, dušmani se smejali, a oni gorko plakali. Hristos je put, Hristos je istina, Hristos je život. Van tog puta je bespuće, van tog puta je umiranje, stradanje. Tako da, hvala milom Bogu da ovi mladi umetnici, umetnik mladi Milan, Nikola, porodica i Mila, što su Stefan, Marija, Miliboj i Filip, što su uradili predivnu ikonu. Svetog Save u prirodnoj veličini i oko njega ide 19 svetaca i svetinja koje označavaju tako gledeći epohu i život Svetog Save u buduće. Znači, tu su oslikani iznad njega Sveta Trojica. A gde oprosti? Aha, ovo. Ovde? Nisu još oslikani oni, ali to je samo skica. Da. Šta predstavlja. Bog hoće srce čisto i smireno, ali ono ne može biti takvo bez posta i truda, jer post je majka celomudrija i čistote. Rečeno je, i smiri se srce njihovo u trudovima. Na ovom i u ovom čoveku Božjem bejaše tolika blagodat Božja, da kada je išao kroz grad, za neke je bivao vidljiv, a za neke nevidljiv. Ta ikona nije moja, nego Božja, i kao svetinja ona se čuva sa drugim crkvenim dragocenostima. Neću nikada prestati da se klanjam ikoni Hrista Boga mog. Ja u Hrista verujem i njemu se klanjam i njega jedinoga znam kao ženika svoga
Njega se neću odreći nikada, makar me vi i na 1000 muka metnuli i na sitne komade isekli. Ja jednome Bogu mome služim i njemu prinosim na žrtvu ne krv, nego čisto srce. Moje najprvo i najdragocenije ime jeste hrišćanin, a drugo ime dano mi od ljudi. A hrabrost je moja u Gospodu. Kada telo moje strada radi Hrista, tada se duša moja isceljuje i uživljuje. Bolje je da pogine telo moje, da ne biste učinili duši mojoj ono što hoćete. Neka Gospod vidi s neba i neka sudi. Neka Gospod vidi s neba moje smirenje i trpljenje. Iako si mi oduzeo telesne oči, ti mi nikada nećeš moći oduzeti žive oči vere. Mi smo dužni svagda uznositi veliku blagodarnost Gospodu našem, zato što ne želi smrti grešnima, već dugotrpeljivo čeka njihovo obraćenje u pravedni život. Kao što ljudska priroda zahteva hranu i nemoguće je ne dati joj, tako se i preminula deca hrane u Hrista nebeskim blagom. Pravedni sudio, lišio si nas zemnih blaga, nemoj nas onda lišiti nebeskih. Velika je i neiskazana nagrada onima koji žive u čistoti i veliko je čudo što ljudi ni najmanje ne obraćaju pažnju na tako veliku riznicu kao što je čistota anđelska. Ko na smrt pomišlja, ne može zgrešiti. Jer prava je mudrost, bojati se Boga i ugađati mu služeći mu u prostoti duha i bezazlenosti srca. Ako se i liših telesnih očiju, ali imam oči duše da gledam slavu Gospodnju. Расскажите нам, пожалуйста,
Он привез эту икону из Сербии. Это икона Печка-Красница, копия чудотворной иконы, которая находится на Косово, в городе Печь. Это Печка-Патриаршая. В этом городе раньше проживало 40 тысяч сербов. И во время последних событий, когда албанцы добивались независимости от Сербии, оттуда было изгнано 40 тысяч сербов. Сейчас там осталось в монастыре только 12 монахинь с игумени стареньких, 90 лет, игумени мать Феврония. И вот эта чудотворная икона, она еще связана с крещением князя Владимира, потому что перед этим образом князь Владимир был крещен в Херсонесе. Потом неким образом она попала на Косово и находится в том монастыре. Это сестры нам рассказывали, когда мы были в крестном ходу в 2013 году на Косово. Вот. И вот Милан Иванкович, хранитель этой иконы, он расскажет подробнее о том, почему они приехали сюда. U vezi čega? U vezi ikone ili? Все, что хочешь. Ovo je drugi put da dolazi Эта икона ikona. второй раз приезжает уже в Россию. Prošle godine je bila na krstnom hodu 700 godina Sergeja Radonješkog. Kad god je u Rusiji, jednostavno se osjeća blagodati na njoj i jednostavno mi nju ne vodimo, nego ona nas vodi. Gde ona hoće... У нас есть, она с собой упакована на крыше машины, большая икона двухметровая, святителя Саввы Сербского. Ovo vreme provedeno ovde za nas, braću iz Srbije, je trenutno centar sveta. Центр, Vreme provedeno sada ovde je za nas centar sveta. все это время, которое мы здесь провели, мы ощущаем, что это центр Вселенной. Как будто мы пребываем в центре Вселенной. Такую силу и благодать имеет этот крестный ход. Спасибо вам большое. Вы идите кушайте. Спасибо, Вы Господи, прям нам благодарю. жалко вас прям. Спасибо. Спасибо большое. Budemo li zaista onakvi kao što su bili preci naši, to jest onakvi kao što Bog od nas i želi i očekuje i traži,
pomoći ćemo i svome rodu, pa i neprijateljima našim da dođe mir i nama i njima u ovoj zemlji ovako natopljenoj krvlju kojom se ona i danas natapa. Gospode Isuse Hriste, Sine Božji, i sveti Georgije, velikomučeniče za ime Božije, i svi sveti pomozite i nama da budemo onako kao što valja i trebuje, uvek ljudi, ne ljudi, nikada, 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 nikada. Gospode moj Isuse Hriste, neka oči moje ne vide đavolsko oruđe. Makar mi 1000 smrti naneli, vi nećete uspeti da me pokolebate u mojoj veri i ljubavi prema Isusu Hristu, Gospodu mom i Bogu mom. Ja prinosim žrtvu hvale, a i sebe prinosim na žrtvu Bogu mome, koji blagovoli prizvati me na mučeništvo za sveto ime njegovo. Uzdaj se u Gospoda, Satana te neće savladati, daleko ga odagna tvoje stradanje. Put ka smirenju jeste uzdržljivost, molitva i smatranje sebe nižim od svake tvari. Ako pokrivamo sagrešenja braće, i Bog će pokriti naša. A kada njega imate sa sobom, sve imate i niko drugi vam neće trebati. Bog je ljubav i koji u ljubavi boravi, u Bogu boravi i Bog u njemu. Glavno je za čoveka ovo troje: bojati se Boga, često se moliti i bližnjemu dobro činiti. Mi smo naučili da budemo ne ubice tela, nego ubice strasti. Brat koji boravi sa bližnjima treba da je kameni kip, vređan ne treba da se gnjevi, hvaljen ne treba da se gordi. Pokoravajući se strastima, ja sam nevoljno doprinosio svojoj sopstvenoj nesreći, kao da je ona od prirode bila moj udeo.
U primanju nebeskih darova nema mere. Samo neka srce naše žudi i bude otvoreno. Mi toliko imamo vere sposobne za primanje blagodati. Čeda moja, pažljivo razmatrajte svako svoje delo, da vas đavo ne bi prevario. Pazite da zloću ne pomešate sa vrlinom, da ne biste bili krivi na sudu Božijem. Gost u današnjem Smederevskom popodnevu je Hadži Milan Ivanković. Dobrodošli u našu emisiju. Bog vam dobro dao. Sa Vidovdanskim hodočašćem smo se okupili. Okupili smo se kao jedna porodica, tako datiramo do dan danas. Okosnica nam je prvenstveno Vidovdansko hodočašće i sve ono što može po to da se svede, a to su i humanitarne akcije i sve ono što se i dešava na hodočašću i krštenje, oni koji nisu kršteni, do naše svete zemlje i obilazak svete zemlje, manastira, crkava. Ono što vas razlikuje od ostalih vernika je jačina vaše vere. Tako bar izgleda. Pa neki izgleda tako, ali ne može da se nije ni naše ni da merimo jačinu vere, nego da kažem da je ovo naš krst, ali bi uz naš krst da ide još momaka i vernika i hodočasnika i za nas koji smo kao jedna porodica, što kažem, ima nas 30-ak svake godine. Početak godine nam počinje sa hodočašćem za našu svetu zemlju, za Kosovo i jednostavno uzbuđenje. Ostalo nam još nedelju dana i tenzija raste, ali otvaraju nam se putevi. To je definitivno svake godine ima iskušenja, što u pripremi, što u samoj organizaciji, jer hvala Bogu nemamo sponzora, posebno ne političkih sponzora. Ima iskušenja, imamo iskušenja i na samom hodočašću, ali smireno umlje pa idemo dokle može. Svijati Bože, svijati krepni, sveti Gospodi, pomili nas. Svijati Bože, svijati krepni, sveti Gospodi, pomili nas. Slava Otcu i Sinu i Svijatome Duhu, ныне и присно во веки веков. Аминь. Пресвятая Троица, помни нас, Господи, очисти грехи наши, велико Господи, законы наши. Святи, посвяти исцели немощи наши, имени Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно во веки веков. Аминь. Аминь. Царский венцем вешался Твой, верху страдали, еже преждешнем еси по Христе Божье, учеников первостравше, Стефане, и войну юдейское обличив неистовство, идел еси Твоего Спаса одесную Отца, того убомолио душах наших. Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Первый сеялся еси на земле небесным делателем, славне Стефане. Первый на земле за Христа крови излиял еси, блаженне. Первый от Него победы венцем уязвися еси на небесех, страдалцев начал.
Gospodi pomiluj. Ja su veći slovom Tvojim, Gospodi, povedevi zemlji mnogorazličnije prozjevati podiv na svezemlju tišu našu, i že se njenu i tri otroci da mila sušija, Bogovilonje, snostopitotnih, svjetejši pokazali, sam se blagi caru i simenisije, s različnim svodi blagostavi, i od njih iskušajući osjatije, po slavu Tvojim čest, svjetago beru mučenike, i djakona Stefana sija, predložiša si od Tvojih radov, i pamet blagočestije, jer je skončavši se potaže, blaže Bogu krasivši sija, i pamet svršajući sjaja, žitostosenje, dušenje, vječnih Tvojih blag naslaždenije, molitvom i prečistije vladišci, naše Bogorojice, Kristidjevi Mariji, i svjetago prvomučenike, i djakona Stefana, Njegože i pamet sovršajanje svih svjatih Tvojih, jako Ti jesi blagoslovljaje i osvješćaje sjačeskaja Bože naš, i Tebi slavu osilajem s objednačavom Otcu, s jednorodnitim Sinom i presvetnim blagim život Tvojašim Tvojim duhom, i prisnim od vijeki vekova. Amin. Gospodi pomiluj. Gospodi se Hriste Bože naš, blagoslovi hljeb, pšenicu i vinom, jako sjatije si se dali i prisnim od vijeki vekova. Amin. U slavu i čest svjetago prvomučenike i arhidijekona Stefana, prinosim Ti sija, Gospodi Bože, njegovim molitvom i primi se šedre žetvu si u prenebesti i misli Tvoje žetve. Sveti mučenici,